Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u Shion Clip. Ne zaboravite da ostavite like na ovaj video, subscribeite se na kanal i uključite sve notifikacije kako ne biste propustili ni jedan sljedeći klip ili like. I hajde ljudi da probamo za ovaj klip da dođemo na jedno 3000 lajkova ako želite još Rocket League na kanalu. Hvala Rocket League Exchange na sponsorisanju ovoga videa. Na ovom sajtu možete da kupujete razne iteme na bilo kojoj platformi po nižim cenama nego što biste platili u trejdu, a također možete platiti na razne načine. Posjetite link u deskripciji. I kao što možete vidjeti po naslovu, dobio sam Titanium White R3MX GXTNŠKNJMNJ. Ne znam nija kako se zove, brate mili, komu dade ime, znači on nije normalan, majke mi. Evo kako izgleda taj Titanium White. Ja sam odmah rekao, brate, da meni ovaj auto liči na Zentorna iz GTA 5 i dalje stojim pre toga, znači, šta je ovo, buras? Ko je ovo izmišljao, znači, bože, sačuvaj, ovo origami neki nešto, znači, ne znam šta bih rekao za ovaj dizajn, brate, ovo nije normalno. Pogotovo je Trice, brate, ovo ko sa strane i gore, znači, ludilo mozga, brate, gledaj ti ovo, šta je ovo, ovo prvi put vidim na bilo kakvom autu. Ovo sam dobio ljudi iz Rocket Passa, kada otvarate, ono, kada pređete 70. level, ja mislim, onda dobijate patent stvari, pa sam dobio ovog Titanium White, dobio sam i plavog, ali baš brutalno izgleda, ja stvarno nemam reći, ja mislim da i košta nešto kredita, isto može da se proda za dobre parice, tako da, very nice. A idemo sada da ga malo isprobamo, razumete, u kompetitive, nešto malo 1-1, malo 2-2, ovo ono, idemo niš. Znači, autić mi je stvarno onako, okej. Nego naravno, ja se nisam još zagreo, tako da vjerojatno ću da izginem. Evo, igramo protiv DayZ-a, veliki pozdrav za DayZ. Ali autić mi izgleda pre dobro, znači ono, nemam reći. Pogotovo te vatrice sa strane, ono, ne znam. Ja mislim da je ovo prvi auto koji ima tako neki poseban dikel za sebe da se kreće. I to se mislim da to nikad nije bilo ni na jednom autu. A evo ide prvi lagani go sa našim T-Rexićem. Ajde da kažemo da je ovo hibrid nekog Dominusa i Breakouta. Mislim da bi bio jako solidan za pinčove i za tako te gluposti kao i Dominus. Ali mislim da definitivno nije ni blizu dobar ko Breakout, na primjer, za freestyle. Dobro je, ovo sam doktorski odbranio, znači nisam mogao ovo bolje da odbranim, buraz. A teo je smrad da me uništi. E, saš da dobiješ go. Ovo ću dobit ćeš malo Morgan kad ja ne znam da šutnem. A nije da ne znam da šutnem, bila je malo zeznuta pozicija. Auuu, buraz mi uradio double touch. Marš tamo bre, DayZ. Nemoj da ti dođem tamo sa pumparicom da te satram. Gleda. Joj. Ovako kad ih usare, pa nema niš bolje. Mislim za njih, za mene baš i nije dobro. Auuu, šta je ovo čoveč? Ne seri me, brate. Daj, ne seri da je odbranio, e. Ovo je neki opasan, ljudi, ja vam kažem. Opasan neki baja. Idemo lagano to da odbranimo. Da, ovo je neki opasan baja. Još ja nisam igrao 3 godine ovaj roket, ali zato ga rušimo, laganica. Laganica, brato. Joj, što ima sreće. Vidi ovo. Ja mislim, otići će on po boost, pustit će mene lagano da mu zabijem. A će malo Morgan. Bre, ja zaboravljam da sam ja u Diamond 3. Ja ne znam, ljudi, kako sam ja u Diamond 3. Čoveče, u 1-1. Pa ja pojma nemam. Igram 1-1 i ja sam u Diamond 3. Tu sam čak ono u top 50 u Srbiji. A ono, pojma nemam da igram 1-1. Ja, meni nije jasno, jesmo mi toliko loši ili sam ja dobar nekako, ne znam, ali dobro, ajde. Op, odbranim ovo. Ja, brate, moram jednom da uvatim, znači da rokam ovaj 1-1, ono, da grindam, brate, i da naučim da ga igram, znači, ono, samo da rokam 1-1, brate. Pa ja mislim da bi ja lagano došao do čempiona, ma, easy peasy. Nego ja ovako ni ne zagrijem se ni ništa, ja tu kao nešto izvodim. Ali ja, vidite, mislim, to je profesionalizam, ono, ja tu puno pričice. Samo ja da uvatim ritam, da te pitam. I to je to. A viš, još ga i freestylam, kao ono, okrenem se, pa kao zabio sam go, znaš. To je bre, džiđara, teška. Šta je sad? Ohoho, le. Ali brutalno mi izgleda ovaj Titanium White, stvarno top. E, misliš mene? Gle sad ovo, bam. Ubre, što ga spiči. Da, lepo sam ja rekao, brez. Dominus ovo 100%. Dominus hitbox ima 100%, znači. Au, pa kako ja njega grunem, brate, on uđe u go i vrati se pre mene, pa kako je to moguće? Bam. Nije se pinčovala. Joj, ali ovaj brat se izgubio, znači totalka. Gleda, nenormalno. A, oš sad, da. Joj, neću stići. Moram da odem po ovaj boost ovdje. Ajmo, docu! Daj mi loptu sada ti. Uf, brzo, trči. Dobre. Au, ja se izgubio, gotovo. Ne seri, vratio sam se. Ne seri. Gdje si pošao s armu? Probu nisi, bre. Gle sad. Bam!
BAM! Gde si pošao, Daisy? Iz koje situacije sam se ja izvukao? Pa ja ne mogu da verujem. Znači, totalno sam se zbunio, vjerojatno sam i njega izbunio u procesu. I onda lagan. Lagana priča! Ljudi, napišite mi u komentarima da li vam se sviđa ovaj autić. Ne biste volili da ga i vi dobijete. Mislim, malo me ukenjalo da sam dobio baš Titanium White. Ali ona, mislim, mora i mene nekad ukenja BMW sepe. Mislim da bi bio red. Kad već nije teo Dominus Titanium White, aj barem ovaj. Ovo je R3 mžglnj X, kako se već zove, nemam pojma. Vidi ovog majmuna. Šta pokušavaš, čoveč? Šta ćeš da uradiš? Ajde, šta? Nemoj da mi glumiš tu neku maficu, nešto. Gle, bam. Gde si pošao, bre? A ovako ja stalno ovako primim go. Znači, stalno. Kad ja sam previše agresivan u ovim napadima, brate, i to nastane sranje, razumeš? A oni toliko pasivno igraju, znači, bož sačuje. Ajde, daj mi boost. Please, to. On će sad da tu... Auuu, sunce ti kalajsano. Ne. A daj ne, brate. E, kad prije ovakav go, pa tačno bi se posekao ovako, bam, i nema me. Pa daj, ne moš mi to raditi, igricu. Eee, neka. Samo vi dajte te userske golove. Aj, please. To. De, nek mene jednom usere, de. E, džaba što mene usere kad ja omašim prazan go, čoveče. Ajmo. Nemam još puno vremena. To! U posljednjim sekundama! Idemo bre, ne predajemo se ljudovi, ne predajemo se! Supporta creator kod Džujera Frizura u item shopu, znači svi, brzo kucajte te kodove. Idemo sada po taj vine. Nješ, razbojniše, nješ! Joj, što ne volim ovo kad mi piše overtime, sam se userem, znači ne bude mi dobro od treme, znači. Znam, znači skoro uvek izgubim, ohoho. Ne seri da si odbranio ovo! Joo! Ne. Moram brzo po ovaj boost. Brzo. Ajde, nek ti se odbije još jednom. NE! Kako mu se odbije, čoveče? Ja sam Baksuz najveći što postoji. Ide malo da igram 2 na 2. Ne mogu, nadam se samo da će biti neki dobar teammate, ljudovi. Eee, kako ja izgubim. Na najveću glupost je. A ta ne, nemaš. Kad se meni nikad ne odbije tako lepo cakano. Ali mogu vam reći da mi se dosta sviđa ovaj auto. Baš mi se sviđa. Znači, bukvalno je hibrid Dominusa i Breakouta. Znači, ne možeš bolje, brate. Ima te ivice neke čudne. Znači, kad ga spiči sine, ovaj ne zna gde se nalazi. Vidimo protiv koga igramo. Protiv neki elantropije neke nešto, šta je ovo? Ilandendroni i tako te džiđa biđa. Aha, vidi ovog botu. Ti si kao nešto opasan, a? I ja... A, moj brat igra sa Merkom! Joho! Veliki pozdrav za mog teammatea igra s Merkom. Sad kad me brat iskerija ono na max, a igra Merka. Pa ono da se roknemo odmah. Au, ovaj neki opasan Batmobile igrač, a? Jovi su dali sami sebi go, burac, šta rade ovi? Uđi, molim te. Uđi, molim te! Ja ne mogu da verujem. Dobre. Ajde. Ajde! Ne! Ja mislim on će da udari, on omašio čovjek. Pa, bože! Šta je ova igra? Mene neko sabotira, ljudi, opet. Opet me sabotiraju. Evo, vi. Razumeš, ja njega rešim, ali on ne može to da istrpi, pa onda mene lupi. Razumeš? E, to vam je čar. Kad se to desi, onda znate da ste doca. Ajde, pas! E, oće pas, ali malo Morgan, ovaj je teo da me uništi, smrad. Au! Opet je teo da me uništi lik, a zapravo mi pomogao. Kakav lik. Evo ide lagani go. To je to. To je do te! Igra što ima ovu gol eksploziju, ova mala što pleješ. Brat, igra, znači, sa Merkom Titanium White Zombeo. To ti ono flex na max, brate, ne moš veći flex od toga da napraviš. Veći flexar od mene s ovim Titanium White-om. Oh, ne znam koliko košta Merk Titanium White, bre. To je skupo, bre, nešto, a? Skupo, nešto dragoceno. Daj, ne seri da sam njega pogodio, brate. Ovo da sam hteo ne bi uspeo. Oho, i ja, ovo ne valja. Brate, šta rade u velikoj je? Ovi, bre, nisu normalni. Evo ga, ide. Jo, jesi mogao lošije da ju udariš, čoveč? Uf. To jedote! To jedote, ljubite, brat. Joj, nemam boost. Shit. Vraćaj se. A zašto ovaj lik sa Batmobilom ide stalno mene da udara? Bre, lik se zaljubio u mene 100%, znači. Gde si pošao, bre? Pa koliko ja rešavam ove likove, pa ovo nisu istine, znači.
Buraz, svaki moj potez, oni odu po burek. Pa to je, znači, neverovatno nešto. Ajmo, lupi je. A će, lupi će, ali malo Morgan. Ajmo, judote, idemo po tu pobedu, bre. Uf, ovo će biti zeznuta pričica. Bam. Gle sad, laganica. Znači, laganica, on se tu... Vidi, nije se zeznuo. Jao. La kakadr. Kad ja dođem, bonjour, monsieur, pa kad te... ovo će biti zeznuto. Bam. Opet ovaj ošao po burek. Ajmo, judote, imaš ti to. Te šta radiš, čoveče? Jao, haso, haso. Opet ja moram da branim sve. Vidi ovo. Šta se stalno zabijaju, bre, ovi od mene? Su normalni. Gle, sad boost mi uzeli. E, džaba, brate moj, džaba kad ja nemam boosta. Gledaj, ovaj uradio squishy save. Bežim ja odavde, brate, treba meni burdo. E, to, ajde sad, ajde sad. Dođi, dođi, dođi. Bam, bam. Ajde, ajde. To, došao mi boost. To. To, brato. Joj, za malo, za malo. I opet ide overtime. Pa koliko puta overtime, čoveče. Mrzim overtime-ove. Znači, nema mi ništa gore. E, to. Molim te, uđi, molim te. Uništio me. To! Ušla je! Karma, sine, da vidimo. Karma, bato. Da i mene nekad, brate, usere. A bevu sepet, bilo i vreme. Idemo, ljudi, u sljedeću partiju. Šta je ovo? Swiffy i Tehiko neki tamo, nenormalni, brate. A sa mnom igra Stain. A znate šta znači Stain na engleskom? Mrlja, brate. Znači, igram sa mrljom, ne se seri. Ajmo, mrljo! Jo, evo, pogledajte kako izgleda nanđarasti ovaj auticen. Baš je caka, nema šta. Ajmo, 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 ajmo. Ajmo, mrljo! Idi na to, bre, čoveče, bre, šta si se, bre? Cinculira ga, sine, ko da kamion vozi, a ne formulu. Gde si pošao? Jo, ne se seri. Kako im se, bre, odbije tako, bre? Gde si pošao, bre? Gde si pošao, bre? Ma nenormalan ovaj auto, znači u tim 50-50 ima maludost. Mladost, ludost, što bi rekli. Šta ja radim, bre, čoveče? Bre, nisam normalan. Uhuu, drži ovo. Ajmo, ovo je moj mrlja, znači ništa ne radi. Dobar, dobar, dobar. Ide sada pas, lagani. Bam, bam. Lagani pas, ništa, a? U nema, znaš, brat, boli brata dupa što mu ja pas dodajem. Ko je još ovo za pas, bre? Šta je pas, jesi to može jesti? Ili to može u lepinju neku? A u šta ovi rade, bre? Uuu, kaka banđa! Moramo, bre, da dobijemo u partiju, pa nećemo da padamo rank, brate. Kad smo krenuli da pobeđujemo, nećemo da stanemo. Samo da i ovo ne bude overtime-ovi, brate. Tačno da se roknem. A jesim, mora nekad i god da se primi, jel tako? Nije kao da smo primili jedno 500 puta. Al dobro, mislim. To je igra, razumeš? To tako mora. Ajmo, mrljo. Au, brate, nema šanse da je ovo uvatim. Kako, bre, tako brzo išla, bre? Au, haso. I ovaj brat omaši. Šta radi ovi ljudovi, bre, pa ovi nisu normalni. Znači, verujte mi, ja jednom samo da dobijem pas u ovom roketu, pa ja bi bio najsrećniji čovjek na svijetu. Ja mislim da ću ja pre na lotu da dobijem, nego da dobijem pas u roketu. 100%. Brate, šta oni obrane, pa to nema nigde. Gle ovo! Samo je ubaci! Hvala Bogu! Idemo, nebo se otvorilo! Konačno je neko zabio go! Brate, mili... Bukvalno moram na tacu da im dam da bi zabili go, pa to je nevjerojatno nešto. Tek sam skontao da se otvara ovo nešto sa strane na vozilu kada date boost. Vidite kao ove neka krila nešto. Ali ono, ko bubamara onako malo otvori samo. Oklop kao, znaš. Ludilo, ludilo, brat. Ajmo, mrlju. Ide, ide, ide. Ne seri da mu ovaj odranio. Opasni su ovi momcovi, ne mogu reći. Sad smo ga nadrljali, brat. Ma da, a i što je fliko? Nego ga Buraz zavrnuo ko Roberto Carlos, gledaj to, molim vas. Znači, zavrnuo ga, sine, ne znaš gdje je, ne zna ni on gdje je pošao, gdje je ošao. Ajmo, ajmo da vidimo kako će ovo da udari. Dobro, dobro. Okej, odličan pas, ajmo mrljo. Joj, mrljo, kasniš čoveče, snikaš, nisam očekivao taj potez. Mrlja otišao nazad po boost. Daj ne se, seri da se tamo odbila. Nemamo vremena bre mrljo, šta se bre sprdaš tu? Dodavanje. Čoveče, kakav mi pas daju, pa bolje da mi ne da pas. O, zabij, đuro, sam sebi, go! To mi je onaj fazon, kad ne možeš da ih pobediš, pridružim se. To je to bilo, razumeš? Dobili smo neke challenge, neke džiđa biđe. Opa, prple, tri lobe, tri lobiti, idemo. Šta je ovo? Solar eclipses nešto. Brate, ne seri. Hoću ljudi morati da provam da napravim neki preset s ovime. Brutalno izgleda. Okej, znači stigu nam je stage 4, a? Nice, man, nice. Evo i ovdje smo prešli isto nešto. Wow, forest green, a ono zeleno i ovako i onako. Very nice. Dobre, dobre, dobre. Znači 18 ovih free challenge-a sam završio. Znači moram da završim još 4.
da bi to bilo ono tip top, razumeš. Pa dobro, znači dobijamo i season reward, very very nice. Uglavnom ljudovi moji, to je bilo to što se tiče ovog auticena. Mogu vam reći da mi se dosta sviđa, nije loš da se odigra koja partica, onako jako zanimljivo auto. Ako vam se svidio video, ovo je znalo, ostavite like, share i subscribe na kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!